Людина. Эй, Людина. Встаємо. Людина. Ништо Ані. Ништо Ані злазить з подина капитана. Капитане. Єсте ли ронили скоро? Капитане. Nemoj da te ja provozim na nemirnim morima. Jaj, puste reči. Kroz ozbiljne talose. Volim ja muškarce koji su jaki na rečima, nikako na delu. Obožavam ih. Obožavam. A jedan od njih si ti, kapitane. Lako. Ej, drugarice Palči. Igrač, postao igračka. Izvoli, Majo.